pozirala je ispred supa sa detetom. Marko Đedović je pričao sa Lazarom Čolićem Zolom, Lepim Mićem i Borom Santanom u Miljani Kulić i o tome da ga je stalo zvala da piše priče o njoj. Mićo, ide Klara sa njom i zove me na telefon kako ih Siniša maltretira nju, Mariju. To je ispovest čitavog života. 30 minuta traje, sve snimljeno. Ja joj kažem, ne mogu bez dokaza. Pričala je da je Vlada jurio da je J na moru, kako je muvao, to je klasična laž. Pričao je Đedović, a dalje nastavlja. Ja sam joj rekao da ne mogu da pišem bez dokaza, moraš mi poslati zapisnike neke slike ispred supa. Mićo, ona je frizuru namestila i pozirala sa Željkom ispred supa. Klara je slikala sve sa njenog Vibera, mi je poslato njen broj, slikala u supu izjave, prijavila oca za nasilje. Molim te, daj mi naslovnu stranu, ja sam joj rekao da o naslovnoj strani odlučuju urednici, a ne ja, ali moram da imam dokaze za to. Tekst mora da bude tačan, ja neću bre da se vučem po sudovima sa budalama, priča novinar u jednom dahu, dok ga Zola i Lepi Mića nemo slušaju. Ona meni sve to lepo pošalje, ja odmah paf, prenesu sve kolege, svi prenesu moj tekst, njemu 48 sati zabrane prilaska, ona uveče izbacuje story sa tatom iz kuće, prošlo 5 sati, i ona kaže da se pomirila sa tatom, da je preterala, pošto je već poslala dokaze, kaže Marko i dodaje da je objavio izjavu dadilje i da su ju Kulići zbog te izjave optužili da je ukrala zlato iz kuće.